Lara se ne tera u njenju uši njoj se to ne sviđa i reži. Nema. Vladimir, sino. Dođi. A je? Ja. Vrati Seka. Da. Kako ti Seka došla, Mili? Joj, gde ćeš ti? Desi ukane, hajde, dođi. Čuti, Laro. Dole, siđi dole. Siđi dole. Lara, dole. Siđi dole. Kako zna sam da otvori? Otvori, tako otvori. Učvaliraj. Ne kažete da.